Ćao, ćao, narode, gledate Super Super Exit. Ja sam Marija, brate Tebra. Andrijana, brate. Nalazimo se u blokovima. Kiđblo. Tebra. Toplo je, super je vreme. Čekamo gosta MKDSL. I da vidimo gde je Marko, bi trebalo da dođe uskoro na bajsu. Marko! Jo! Deci! Deci, brate! Tebra! Ajde, penji se u naše zelenilo. Čekaj da stavim bajs ono negde. Malo sam javzno, ali ono, izvinit ćete me. Pa bajs, leto, sunce. E bi malo neke tečnosti popio možda. E, možemo, možda nam otvori šampanje. Idemo bre, mrš! Opava, scenario! Ti neki rekviziti, frisbee, čuo smo da si dobar u tom. Okej sam. Ima ljudi koji su dobri u tome i oni baš kidaju, ja sam okej. Hoćeš da nam pokažeš malo? Majke. Ajde pre toga da vidimo Nixinu školu sklekova dok se pripremim. Pozdrav egzitovci, ja sam Nixa Zizu, a ovo je Nixina škola sklekova. Prvo ću vam pokazati kako se nepravilno rade sklekovi da bi saznali i ispoznali kako se pravilno rade sklekovi. Idemo u sklek stav da vidimo kako ljudi čituju i nepravilno rade. Većina ljudi radi ovo, znači diže se da bi olakšala, evo ovako, znači to je nepravilno, je li tako? Neki ljudi podignu zadnji trap i rade ovako, znači opet nepravilno. I postoji još milion načina kako se nepravilno radi, ali bolje je da sačekamo sljedeću lekciju i da pokažemo kako se pravilno radi, jel' tako? To je sve što biste trebali da znate o nepravilnim sklekovima. Vidimo se u sljedećoj lekciji. Hvala ti, Niksa, ali imamo pametnija posla. Ajde. A šta očekuješ od ovogodišnjeg nastupa tvoga kolege Loren Garnier? E, mislim da će da bude super. Pošto je Garnier uvek super. Ceniš. Aha. Molim! Ej! Picado, to sam htjela da kažem. Imaš dva pokušaja da pogodiš kartu. Mislim, sad ovako pripit, ne znam da ćeš uspjeti. Daj mi to! Ne možeš muškarcu flašu da uzmeš pa to. Ništa, jedna ruka ti je dovoljna. Gađaš kartu i onda neki od naših gledalaca ima priliku da odgovara putem maila na pitanje koje glasi. Kako se zove lik kome je posvećen Suba Stage? Ajde. Dobro, bi se prezio. Ajde. I pitanje glasi po kome je Suba Stage dobio naziv. Hoćemo, sednemo malo, viš da Marko nije dobro. Ajde, ajde. Polako, polako. Ajde, Marko, polako. Izvinite zbog kratkog prekida programa, ali Marko nije dobro, pa smo morali malo da ga osvežimo, ja presuko se umije. Hoćemo waving, da vas naučim. E, da krećem ja odavde i samo stalasam. I vratim ti, ne? Pa vratiš. E, ali Marko smeta. Marko smeta. Okej, okej. Dakle, to je bio waving, mahanje krila. Kraj. Pozdravljamo vas, vidimo se sutra.